Dobrodošli u još jedan video na našem kanalu. Današnja tema jeste svakako možda i najbitnija utakmica naše reprezentacije, a to je ona utakmica sa Portugalom. Svi znamo da se prethodni meč završio dosta burno, svakako će i ovoga puta biti dosta napeto, ali ovo je jedna dosta bitna utakmica za nas, tako da se nadamo najboljem i nadamo se da će se naša reprezentacija kvalifikovati na svetsko prvenstvo direktno, ne baražom, i naravno verujemo u pobedu naše reprezentacije. Sada će vam Dare i Mare pričati nešto više o samim reprezentacijama Portugala kao i našoj reprezentaciji i njihova očekivanja na ovom meču i naravno nadamo se, kao što sam već i rekao, svi mi da će naša reprezentacija proći dalje. Kao što vam je Miša već rekao u uvodu, danas pričamo o najvažnijoj utakmici u ovim kvalifikacijama za našu reprezentaciju. Utakmica je u pitanju, koja je utakmica u pitanju? To je Portugal, Srbija, naravno Portugal ovog puta je domaćin. Kao što je Miša rekao, već ste čuli, već znate šta se desilo to kada smo igrali u Beogradu. Bilo je stvarno jako burno. Mare, šta ti ima da kažeš o ovoj utakmici, šta si ti to pripremio? Pa svakako, Dare, jednostavno utakmica odluke za našu selekciju. Inače, utakmica će se igrati u 14. novembra, znači na stadionu La Luz u Portugalu, inače stadion Benfike. Svakako, Portugal sigurno je veliki favorit, ali naravno i naša reprezentacija ima puno kvalitetnih igrača, tako da nadamo se, naravno utakmica će biti dosta teška, ali nadamo se da će naša reprezentacija izvući tu tako željenu pobedu i direktno se plasirati na svetsko prvenstvo u Kataru sledeće godine. Radosna vest je za našu reprezentaciju, zato, mislim, veoma radosna vest, zato što je Dušan Vlahović, Mitrović i Dušan Tadić postigli su ukupno svi troje 52 golova za njihove timove, znači blistaju u dresu njihovih timova, tako da svako to za Pixijeve pulene je jedna velika stvar, tako nadamo se da će protiv Portugala svi zajedno zablistati i pobediti i plasirati se direktno sledeće godine na to tako željeno svetsko prvenstvo. Da, ova utakmica bukvalno biti ili ne biti, mi moramo da dobijemo ovu utakmicu, znamo da to neće biti ni malo lako, naravno znamo o kojoj reprezentaciji se radi Portugal, evo ja sam pre nekoliko dana gledao gradski derbi između Manchester Uniteda i Citya, ukupno 5 igrača je bilo iz Portugala starter na toj utakmici, znamo da je to jedan od najboljih derbija na svetu, možda posle klasika i najbolji. To je dobar indikator da vidimo kako se reprezentaciji stvarno radi, mnogo dobrih igrača. Naravno, imaju oni svojih mana, to smo vidjeli u Beogradu, videli smo tokom ovih kvalifikacija da imaju mana, ja sam gledao sve utakmice koji su oni igrali, mi svi zajedno na ovom evropskom prvenstvu, videlo se dosta mana. Nije to tim koji sad treba da drhtimo. Naravno, znamo da igramo pod njihovom publiku, bit će pun stadion, jedan od najvećih stadiona u toj zemlji, mislim, stvari najveći stadion, prelep stadion Benfike, igralo se finale Lige šampiona na tom stadionu, bit će stvarno fenomenalna atmosfera, naravno, ne vjerujem da će naši momci da se uplaše, ni selektor naše reprezentacije, ono što mi se sviđa na konferenciji što je rekao, ne postoji eventualno, već moramo da se nađemo u Kataru. Da. Tako da mi to ono što se dopada stav, verujem da će igrati napadački, Vlahović i Mitrović su dobar tandem. Jeste. U fantastičnoj formi, zaista. Samo ono što je ta jedna mala bojaznost da Kostić ili Đuričić neće igrati, to je nešto upitno, ne znam šta će se desiti do vikenda, vidjet ćemo, ali svakako bio bi za nas hendikep da ta dva igrača ne igraju. Ima tu dosta stvari koje će uticati naravno na utakmicu i samo vreme, vidjet ćemo kako će biti, naravno kako će sam tok, da kažem, oni će biti, da kažem, relaksarini, jer prosto ako bude nerešeno oni idu dalje, ako bude, da kažem, i čak njihova prednost, opet će, da kažem, imaju tu psihičku prednost, tako da ne smemo da potkleknemo, uspeli smo u Beogradu da se vratimo posle 2:0, nadamo se da ovog puta će situacija biti malo bolja i da ćemo, eto, da možda i čak i da povedemo, što bi bilo svakako dobro. Naravno, ono što sigurno ne znači da ako izgubimo utakmicu da se nećemo naći na mundijalu, ali ta varijanta je za mene dosta teža, stvarno jako kroz baraž, jako teško, ili ima ukupno 12 reprezentacija koji će se naći u baražu, 10 onih koji su drugoplasirani iz ovih 10 grupa kvalifikacijnih. Kada vidimo ko sve može se nađe, to je stvarno sjajan selekcija timova i dve koje su bile najbolji iz Lige Evrope, moramo kroz dve utakmice da dođemo do svetskog prvenstva. Sećamo se šta se desilo marta ove godine protiv Škotske,
svi smo, da kažem, malo istrovirani tom utakmicom i stvarno sada strahujemo da se nađemo u baražu. Naravno, ne znači da možda ćemo pobediti, možda ćemo izdominirati, možda stvarno da se nađemo i kroz baraž na mondijalu. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, ali mislim da će biti dosta teško kroz baraž i svakako bilo bi jako dobro i poželjno, da. Ali naravno, ipak i ako izgube, iskreno, stvarno, Portugal je dobra ekipa. Jedna od najjačih svetskih i evropskih ekipa, definitivno. Ne možemo sada da jadikujemo, da krivimo odmah naše igrače, ali prosto bilo bi dobro i mislim da imamo šansu. Ni Portugalu, naravno, neće biti baš sve jedno, jer mi smo pokazali u prethodnom periodu da umemo da igramo fudbal i mislim da pod dirigenskom palicom Dragana Stojkovića Piksi viđeni su neki rezultati nabolje. Ima tu dosta toga da se popravi, normalno kao svi mi u životu što ne pravimo greške, normalno i oni su ljudi i prave greške, ali mislim da se vidi jedna borbenost i želja da se nađemo na toj završnoj smotri reprezentacija iduće godine u Katru. Tako da, to je neko naše viđenje, neke informacije koje smo sada mi prekupili, nema tu šta mnogo se kaže, prosto želimo da damo neku podršku našim igračima, našem timu i navijamo za njih, naravno, i ja iskreno, bez toga da neko kaže sam neki patriota, bez osnova navijam, ali stvarno verujem da možemo da dobijemo ovu utakmicu. Isto. Jer vidim da ovi igrači to žele i da su pokazali da umeju da igraju fudbal, naravno uz neke greške, ali mislim da ovoga puta će sve to da bude na našoj, da kažem, negde strani, malo možda i sreća. Dobro, mora malo i sreća, ali svakako da zaista imamo kvalitetan tim, tako da uz malo sreće nadamo se tom tako željenom svetskom prvenstvu. Da, igrali smo prethodnom svetskom prvenstvu. Da, od 2018. Na evropskom nas, nažalost, neće, već 5 put smo propustili, to je baš... Od 2000. godine, eto, neće nas. Da, baš je možda i mnogo, tako da mislim da u Katru će se naći mnogo dobre reprezentacije, mislim da i Srbija tamo ima šta da traži, tako da ima jednu mladu generaciju igrača, skoro sam gledao neki snimak godišnjice, kako smo osvojili svetsko prvenstvo 2015. godine mlađe. Čuveno svetsko, u Novom Zelandu. Tako da dosta tih igrača koji su tada igrali danas u reprezentaciji, tako da stvarno imamo i podmladak nekih od 18, 19, 20 godina, kao što je sam Vlahović koji je to mlađe generacije, tako da verujem da u reprezentaciji ima šta da ponudi, da iduće godine će se možda i promeniti sastav, da će biti još tu nekih novih igrača, tako da verujemo naš tim i navijamo za njih i želimo im puno sreće. Naravno, za naše orlove navijamo punim srcem, tako da sve ovo što je Dare rekao prosto, to je to, nešto ukratko naše viđenje. Da, sad će Miša to kaže neko svoje, malo detaljnije viđenje. I evo sada će vam Miša reći neko svoje mišljenje uoči meča Srbije i Portugalije. Mišo, kako je tvoje mišljenje, šta misliš? Da li možemo da se direktno plasiramo na svetsko prvenstvo, što je puno značilo za našu selekciju? Pa da, ja svakako, naravno, verujem da naša reprezentacija ima kvaliteta da parira Portugalu i to u svakom segmentu. Iako je prethodna utakmica bila dosta burna, kao što sam i rekao na uvodu, možemo reći da smo imali sreće, ipak voleo bih da ovoga puta sve bude regularno, iako, eto, naravno, mi smo izašli zadovoljni iz tog duela, ali, eto, šta da se radi. Želimo sreću i Portugalu, naravno, da bude fair utakmica. Vidjeli smo kako je Cristiano Ronaldo burno reagovao. Pa, možemo reći što se tiče toga i sa nekim opravdanjem, ali, eto, šta da kažemo, dešavaju se greške, pa se, eto, desila i tada. Svakako, ja se uzdam najviše u našeg Mitrovića i Vlahovića, kao što smo vi već i rekli malo pre, u dosta dobroj formi igraju, tu je naravno i Dušan Tadić. To će biti svakako naši najveći aduti, slobodno može se reći. Sve oči će biti uprte u njih najviše. Naravno, tako je. Ono što, eto, Vidare je rekao, vidimo o kako se kvalitetnoj reprezentaciji radi, videli smo to i u gradskom derbiju Manchestera, između Manchester Uniteda i Manchester Citya, koliko je samo Portugalaca igralo i na jednoj i na drugoj strani, tako da svakako sa njima nema opuštanja, pogotovo kako se završila prethodna utakmica, bit će naravno još željniji pobjede i naravno ipak su oni i bivši evropski prvaci i znamo kako mogu kvalitetno da odigraju, da ne pominjemo i individualni kvalitet. Cristiano Ronaldo, iako je u godinama, pruža stvarno dobre partije, iako naravno nadamo se da će njemu doći loš dan, tako da
će naši naravno lakše doći do pobede. Naravno, Portugal treba da se plaši i naše reprezentacije, pogotovo kada je došao Dragan Stojković Pixi na mesto selektora. Mnoge stvari su se promenile na bolje, mislim da igramo dosta atraktivnije, dosta više napadamo. Mislim da smo sigurniji u odbrani, naravno greške se uvek dešavaju, ali nadamo se da će naši momci ovoga puta biti dosta koncentrisaniji i da neće dozvoliti neke prodore po bekovima i sa strana. Mislim da je najviše bilo prodora na prethodnoj utakmici sa strana i da nam je to pravilo dosta problem. Ipak vratili smo se i naravno treba da bude borba do samog kraja. Imamo, kao što ste i vi već rekli, imamo još jednu šansu posle ove, nije sve izgubljeno, ali naravno da bi bilo dosta lakše i dosta bolje, jer pobedom protiv Portugala omogućili bi sebi direktan plasman na svetsko prvenstvo u Kataru. Eto, toliko. Ili imaš ti, Mare, još nešto da kažeš o našoj reprezentaciji ili reprezentaciji Portugala, da kažemo o samom duelu između ove dve reprezentacije? Pa sve ste lepo rekli ti, Dares, ne znam, ima, da kažemo, to je u suštini to, ima tu još nekih stvari sigurno što nismo rekli, ali da kažemo, između Srbije i Portugala, većinom se, Portugalci su uvek, ne znam sad koliko je tačno skor, prošli put sam rekao, sad sam zaboravio, ali nadamo se, kažem ti, svim to tako željenoj pobedi u Portugalu, bit će mnogo teško, ali cijela nacija očekuje pozitivan skor. Tako da, mnogo je bitno kako startujemo. Ako prvi damo gol, velike su šanse. Normalno, ne smijemo da se opustimo nikad, ali ako prvi primimo gol, nekako nisam optimista. Jesmo se vratili u Beogradu, ali ne bi to da se ponovi. Da, drugačija atmosfera bila tada, ali naravno, ipak dobro smo odigrali. Jeste, drugo polovreme stvarno, znači Filip Kostić kad je izjednačio, stvarno jedna fantastična akcija, nadamo se, znači prava školska akcija. Tako da nadamo se i u Portugalu, evo sad, ja mislim, da li sam sad napomenuo, znači karte ne su puštene, svi vi koji živite u Portugalu, idite, podržite Srbiju, sad je jako bitno, znači, da bude podrška sa tribina, tako da nadamo se, pored portugalskih mnogobrojnih navijača, da će biti i srpskih navijača, što bi svakako značilo za naš tim u svakom smislu da se plasira na svetsko prvenstvo. Da, tačno. Eto, nadamo se da smo makar malo dočarali naše viđenje duela ove dve reprezentacije. Navijamo za naše i nadamo se direktnom plasmanu, odnosno pobedi protiv Portugala, i nadamo se da ćemo gledati našu reprezentaciju 2022. u Kataru. Da će Bog, napred Orlovi! Tako je, vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav! Ćao!